Do kraja ove nedelje dominiraće polje anticiklona koje će uslovljavati pretežno suvo, ali hladno vreme. Posebno će biti hladno tokom noći, tamo gde ima snega na tlu, a noć bude vedra ili se formira magla. Minimumi će se uglavnom kretati od minus 12 do minus 5, lokalno i oko minus 15 stepeni Celzijusa. Maksimumi pretežno od minus 3 do plus 2, osim u mestima gde se magla i niski oblaci zadrže, gde bi bilo vrlo hladno uz maksimum oko minus 5 stepeni Celzijusa, kaže meteorolog Marko Čubrilo. Samo se u petak tokom dana očekuje prolazno na oblačenje jer će se istočnije od nas premeštati hladan front. Tog dana ponegde može biti i prolaznog snega, pre svega nad istočnom polovinom regiona, ali će količine tamo gde snega uopšte i bude biti zanemarljive. Tog dana će se i vetar pojačati, te će biti pojačan severozapadni i magle neće biti. Maksimumi od minus 1 do plus 3, a uveče ponovo u padu, istakao je Čubrilo. U subotu i nedelju ponovo će biti jakih jutarnjih mrazeva, koji će se kretati od minus 12 do minus 6, lokalno u planinskim kotlinama i oko minus 16 stepeni Celzijusa. Subota će biti vrlo hladna, uz maksimume od minus 6 do 0 stepeni Celzijusa, ali u nedelju mraz popušta i maksimumi bi se trebalo kretati od minus 1 do plus 5 stepeni Celzijusa. Početkom sljedeće nedelje sledi promjena sinoptike koja okončava ovaj hladan talas. Sa prodorom veće količine hladnog vazduha nad Atlantikom sledi serija snažnih ciklogeneza nad ovom akvatorijom, dok će se polja anticiklona smestiti nad Severnu Afriku i jugoistok Evrope. Oko 16. januara će uslediti prolazno pogoršanje koje će ponegde doneti malo kiše ili snega, ali uz dalji postepen porast temperature, te će se sneg u nizijama brzo otopiti. Kako je rekao meteorolog, od 17. januara sledi jače otopljenje i oko 19. januara bi se maksimumi mogli kretati i oko 15 stepeni, te bi se sneg brzo otopio i na višim planinama. Posle 20. januara verovatno sledi period relativno toplog vremena uz čestu pojavu kiše, dok u ovom momentu prvi signali za moguće zahlađenje postoje tek oko 24. januara. Početak novog hladnog perioda trenutno se signalizira tek oko 29. januara. Sumirano, svi koji vole zimu i sneg imaju još 6 do 7 dana da ih iskoriste, a zatim počinje osetno topliji period, kaže Čubrilo.